Žarko, dobar dan. Dobar dan, dobrodošli. Bolje vas našao. Mogu na ti? Uvek. A jesi dobro? Hvala Bogu, nikako, ali bit će bolje. E, to sam ja... Urodi malera je. E, ali moram i ja da ti kažem, i to mi često zamera kako se pravdam stalno i ovde i vajkam, kako mi nije dobro kad moram da pričam o ovim strašnim i ozbiljnim temama, a nekako smo u situaciji da nam se vraćaju, da ih stalno... Šta ti to znači sad? Pa, to je život jednostavno i takvi tema će uvijek biti, nažalost. Zar nas nisu učili kad smo mi bili mali i kad su tebe učili da odeš tamo da radiš to što si radio, odgovorno, da je na kraju svake priče istina, da će istina uvijek doći, da pobedi i da kad to završimo, onda možeš dignuti glave, kreneš napred. Mi nikako da tu glavu ispravimo tražeći... Učio je nas drug Tito da je Jugoslavija zemlja u kojoj nema narkomanije i narkodilera i tako dalje. Pa 80. godina heroin je ušao na velika vrata u ovu zemlju i da ne bi sad nabrajao ko je sve poumirao od heroina u tim godinama. Jeste ušao, da mi nekako uvijek očekujemo, nadamo se da kao policija, pa potom i sud, da će zaštititi. Nema državu kog toga nema, ali nekako kao kod nas da ima previše tih nekih slučajeva koji stalno idu napred, nazad, dva na... Nije, da vam kažem, nije to samo u Srbiji, svuda je to, u celom svetu je tako. Danas je narkomanija planetarni problem stravičnih razmera, gde su direktno države uključene u najveće, te, da kažem, narkokombinacije. One daju i logističku podršku velikim tim narkobosovima, zato što na taj način obezbeđuju materijalna sredstva za izvođenje koje kakvih crnih operacija po svetu, državnih udara, naoružavanja i tako dalje. Pa neće Amerika daje pare iz poreskih džepova američkih građana za Ukrajinu, nego novac se uzima odatle. Žarko, ajmo da se vratimo na ovu temu. Ovo, pošto nas čeka advokat porodice Marijanović sada, on je sa nama na liniji i hvala puno gospodinu Jokiću koji je opet našao vremena za nas, a tebe ću i posle da pitam zašto, kako u ovom trenutku i šta može da se desi. Ako hoćeš, okreni se ovde da bi mogli da pratimo ovaj razgovor. Dobar dan. Koliko juče pred... Dobar dan. U sudu je ponovo pokrenuta parnica i ponovo pokrenut slučaj, u stvari pokrenut slučaj, vezan za porodicu Marijanović. Ono što smo dobili kao informaciju, da je Zoran u prvom obraćenju sudu rekao da neće da odgovara na pitanja, već sve one odgovore koje sud traži imaju u ispisanih 960 i nešto stranica i onim stranicama koje su već ispisane povodom ovog postupka koji je trajao. Prvo želim da poželim da vam se zahvalim što ste mi uključili, da vam kažem dobar dan. Dobar dan. I da kažem da se Zoran Marijanović na suđenju ostao pri svoj odbrani koji je do sada dao pred prethodnom predsednicom veća, kao i u tužilaštvu. Smatramo, odbrana zaista smatra da je i više od desetine puta on iznosio svoju odbranu, da je na tu odbranu i poligrafski testiran, da je više puta prolazio i stvarno mislim da apsolutno nema više potrebe da on daje bilo kakvu odbranu, zato što je njegova odbrana koja je do sada data detaljna, u skladu s materijalnim dokazima, i to je sve što imam da izjavim povodom pretresa koji se desio. A znači to je bio vaš savjet, ne njegova odluka? Ili zajednički dogovor? To je zajednički dogovor odbrane i okrivljenog Zorana Marijanovića. Smatramo stvarno da je i više nego detaljno dao svoju odbranu, koja je bila na presudi od 700 strana, tako da apsolutno nema razloga više da odgovara na bilo kakva pitanja. Prethodna predsednica veća mu je postavila preko 280 pitanja na koje je on detaljno dao odgovore, tako da ne vidimo zašto bi se neki sistem iživljavao nad Zoranom Marijanoviću. Pa dobro, ali ako ste već nekako onako krajnje amaterski iz ugla čitaoca novine i posmatrača događaja, meni padaju dva pitanja na pamet. Zašto ne bi, kad već je dobio priliku ponovo da se odbrani, zašto ne bi iskoristio? A drugo, opet amaterski, stiče se sumnja da šta ako sad neće ponovo da odgovore, da ne bi rekao nešto drugačije od onoga što je rekao, pa upao u veći problem. Prosto mislim da... Tu nema problema. Istina je samo jedna. To je događaj se desio pre nekih 7 godina. On je iznosio odbranu pre 3 godine. Sva ta pitanja što su njemu htjela suda postavi, ta pitanja je već on dao pred prethodnim predsednikom veća.
Da. Apsolutno sva ta pitanja su već dati odgovori i postoje materijalni dokazi za sva ta pitanja koje se nalaze u spisima predmeta. Apsolutno, on je iznio odbranu, samo je rekao da ne želi više da odgovara na pitanja, što je meni razumljivo i to je neki dio strategije odbrane, tako da on je detaljno iznosio svoju odbranu. Prvo, nije on samo iznosio odbranu pred sudom, iznosio odbranu pred tužilaštem, iznosio bezbroj puta i pred policijskim službenicima, tako da to je za sada tako i on će se u daljem postupku braniti ćutanjem, odnosno neće iznositi više neku detaljniju odbranu. A šta onda možemo da očekujemo od ovog procesa, mi kao javnost? Šta treba da se desi u toku ovog ponovno pokrenutog procesa vezanog za... Pa znate kako, u prekornom pred predsjednikom veća, koja je već sudila, veštaci su dali svoju glavnu reč, odnosno sami profesor dr. Dušan Keckarać je sam rekao da Zoran Marjanović treba da ima tragove krvi. Pokojni Zoran Stanković, isto koji je eminentni stručnjak, također je rekao da taj trag koji slaze s suprotne strane nije od Zorana Marjanovića. Znači, tu ima maloletna Jana, isto to ponovila, da je ona bila cijelo vrijeme sa svojim ocem. Tako da postoje brojni materijalni dokazi koji govore da on apsolutno nema nikakve veze sa izvršenjem ovog krivičnog dela. Dobro, tako ali da... ako sve radite isto, zato pitamo čemu da se nadamo. Je li ima nekih promjena? Je li ostalo i dalje da će Jana svedočiti? Znate, ili... mi smo još predložili da se neposredno ispita Jana Marjanović pred sudskim većem. Veštaci su utvrdili da ona može da svedoči, da može da shvati postupak svedočenja i da nije sklona konfabulacijama, odnosno da nije sklona lažima. Tako da, vjerovatno, to je sudu ocjenu da li će pozvati nju za svedoka. A šta je još jako bitno? Bitno jeste da je teret dokazivanja tužilaštvo. Tužilaštvo treba da predlaže neke nove dokaze, zato što rešenje apelacionog suda koje se nalazi na 15 strana je više nego očigledno da tu nešto sa strane te prvostepene presude, po znacima navoda, ne škripi. Odnosno da škripi po vama. Ove, je li moguće iz vaše pozicije da vam kažete koji su to dokazi koji bi vi voljeli da se iznesu u ovom obnovljenom postupku koji bi odgovarali onome što vi tvrdite da je istina? Ja bih volio samo da Jana Marjanović, da sud prihvati da neposredno ispita Janu Marjanović. Smatram da je ona jedini očevidac šta se toga dana desilo. Da smatram da njen prethodni iskaz više nego koncizan, tačan, koji da pred stručnjacima, tako da ne vidim apsolutno razlog zašto taj dokazni predlog ne bi bio prihvaćen. Što se tiče samog telefonskog veštačenja, odnosno veštačenja telefona, tu imamo i dopis Telekoma, koji sam Telekom je naša najveća kompanija, nema nikakvog interesa za ovaj krivični postupak i oni su krajnje decidno istinito rekli da apsolutno nisu registrovali isključenje Zorana Marjanovića na mreži, totalno suprotno od veštaka. Tako da, eto, svi materijalni dokazi idu u korist okrivljenog, odnosno u korist odbrane. Što se tiče toga blata, navodno, koji se dešavalo, došli su ljudi, veštaci, koji su decidno i jasno rekli da nisu radili individualne karakteristike tog blata, odnosno da to blato je svugde, kako u Borči, kako u Crvenki, kako na Novom Beogradu, to blato je isto. Dobro. Tako da... Apsolutno ne postoji ni jedan dokaz koji veže mog klijenta da izvršio bilo koje krivično delo i to je to što mogu za sad izjaviti. Da. Ja sad vama izvinjavam. Mi se vama zahvaljujemo i apsolutno shvatamo, imate svoje obaveze. Samo vas pitam, kako očekujete da se razvija ovaj postupak i koliko očekujete da traje? Ja mislim da će, zato što je novi predsjednik veća, mislim da će on izneti svaki dokaz iznova kako bi on stekao neki utisak na samom terenu, pa da vidimo kako će se odvijati. Možda on imamo jedan novi dokazni predlog, ja se izvinjavam, koji sam zaboravio da vam naglasim, to je rekonstrukcija događaja. Odbrana predlaže da svi mi sa sudskim većem i tužiocem pođemo na licu mjesta, da vidimo da li je moguće, kakav je to teren, da li je pristupačan, nepristupačan, da vidimo da li je on mogao nju da čuje, ako je ona zapomagala, kao što se navodi u prekonoj presudi. Tako da, znači, i to je jedan novi dokazni predlog odbrane i ne vidim razlog zašto se tužilaštvo ne bi saglasilo sa time i na kraju krajeva cilj je da se utvrdi istina.
Hvala puno. Pratit ćemo, jer i mi se osjećamo institucionalno zlostavljeni, pošto to toliko traje i mi bismo kao javnost volili da se ovakve stvari rešavaju brže i efektivnije. Hvala vam. Cijela sala kažem da to nije do nas, nije do odbrane. Jasno, jasno, samo da znate da ne treba da budu ljudi. Odbrana nije upisala sam postupak. Hvala puno. Hvala vam. Pa vidite, znate kako, ja sam na pojedine medije ljut i ništa. Pričat ćemo još. Idite u sudnicu pa ćemo vas zvati opet. Zato što je i važni. Prijatno. Prijatno. Žarko, komentare su se sve vreme, a ja sam predložio da ipak kada se ovo završi mi otpočnemo ovaj razgovor. Šta tebi sve neštima u ovoj situaciji i zašto misliš da ovaj slučaj ovoliko dugo traje, a nekako se rukovodimo time? I bili su neki gosti koji kažu imamo vrlo uspešne i forenzičare i policiju i tužilaštvo i vrlo brzo neke slučajeve rešavamo. Boško, ovde se svi pozivaju na te priče, imamo ovo, imamo ono, a osnovna stvar ovde nije urađena u ovom slučaju. Tek 16 dana posle njenog pronalaska u kanalu, policija je izvršila pretres kuće. Drugo, gde je pronađena ova ubijena Jelena, to nije lice mesta. Ona je tu bačena samo. Uopšte nije utvrđeno gde je lice mesta. A zašto 16 dana? Kako je objašnjenje? Ne znam, to mora tužilac da da odgovor na to. Nemojte se pozivati ljudi na policiju. Tužilaštvo je zaduženo za zakonito vođenje predkrivičnog postupka. I od 2001. godine tužilac daje naloge policiji šta, koje mere da preduzme i radi i tako dalje. Međutim, tužilaštvo kod nas je nekompetentno za takvu još vrstu istrage. Oni dođu na lice mesta i kažu, e, radite vi to, bit ćemo na vezi. To je sva komunikacija sa tužilaštvom kad policija radi. Tog dana, kada je Jelena izvučena iz tog kanala, stavljena na jednu travnatu površinu njeno telo, tužilac je obavešten, ja sam obavestio tužioca, da dođe na lice mesta, da se započne sa uviđajem. Ona je rekla, imam neka lica koja mi, pošto je nedelja bila, privedena lica koja mora da saslušam, ali nemojte vi ništa da radite dok ja ne dođem. Posle 5 sati je došla na lice mesta, kad su već morfološke promene uveliko počele da rade na njenom telu. A tog dana temperatura je napolju bila 30 stepeni. Strašna vrućina bila. I tu se onda, ovaj advokat se poziva na poligrafsko testiranje. Prvo, poligrafsko testiranje nije nikakav dokaz. To je operativna indicija policije samo. To je nikakav dokaz. Ne znam zašto se čovjek pozivao, ako je advokat, da se poziva na poligrafsko testiranje, nije mi jasno. Naš krivični zakon to ni ne priznaje, je li tako? Nijedan krivični zakon u svetu. Ni na svetu? Ne, ni na svetu. To je samo operativna indicija za rad policije. Ali ne mora biti uzimano. Ne. To se uopšte u tužilaštvu, odnosno sud, ne uzima ni za šta. A rekonstrukcija i svedočenje posle toliko godina? Rekonstrukcija može uvek da se validno uradi. Međutim, tu ima mnogo drugih problema. Ja sam rekao, dok se ne nađe lice mesta gde je žena ubijana, svaka priča je suvišna. Niko ne kaže da je Marjanović direktan izvršilac, ali on može da bude saučesnik, može da bude pomagač, može da bude inspirator i može da bude prikrivač. Znači, sve se to može dokazati kada se pronađe lice mesta. A kako znamo sigurno da ovo nije lice mesta? Onoliko blata? Sad ću vam reći. Ja sam tog dana poslao uviđajnu ekipu kada su službeni psi policijske brigade Beograda nanjušili mesto gde se nalazi, izvučena je na vrlo jedan pažljiv, stručan način da ne bi došlo do oštećenja, dodatnog oštećenja tela. Inspektor koji je bio sa tehnikom na licu mesta, bio je stalno, ja nisam mogao izaći na teren zato što sam imao oko sebe sve mlade ljude i nisam ih mogao ostaviti sami da donose neke odluke ako zove neko iz drugog dela grada da ima neki problem i tako dalje, nego sam ostao, ali sam bio sa njim stalno na vezi. Kad su izvukli iz vode, ja sam mu rekao, znači ono, procedura, detaljan pregled garderobe, sve vidljive tragove, svi vidljivi tragovi da se pronađu, da se detektuju, da se obeleže do dolaska tužioca. On je mene zvao i rekao je, pregledao sam joj dobro telo, nema nijedan trag na telu, nema nasilnog kidanja garderobe, niti bilo šta.
temeni deo glave ima, ja mislim, 4 ili 5 rasekotina duž celog temenog dela glave. Rane su, te posekotine su duboke sa jako oštrim ivicama, što znači da je najverovatniji je udarena velikim nožem po glavi ili satarom. Razumete? Kažem, razumem, neću da kažem dobro. Tako, dalje. Pa mislim, eto, to da pričamo, dobro. Ja da, pričam da, malo... Vi ste bavanj, to profesionalna deformacija, vi o tome pričate, normalno. Ja sam malo tupe od toga i tako dalje. Drugih tragova, sad, na licu mesta je pronađena patika njena, dobro, koja je otpertlana. I čiji su đonovi čisti. A to je blato, čuli ste advokata. E sad neko objasni kako patika, đon od patike čist na površini na kojoj se nalazi blato. Zašto džogira u otpertlanoj patici? Možda padneš se, slomiš, mislim, i tako dalje. Dobro, to je sad... Šta su tu sad? Tu su stvari, Boško, koje mora neko da objasni i... Da, jasno, jasno da bi dobili... Trčiš u patikama, sad ti govoriš... Može da se desi, može da se desi da bude otpretlana patika. Mislim, to sad skrećemo potom... Može, Boško, pertle su, znaš kolike, na patikama, drugo čist džon. Hoću ovo da pitam. Zatim, krv dole, pri dnu trave koja ide, izlazi iz vode, tu se nalaze tragovi krvi. Zašto? Kad je ona bacana u kanal, naravno da je morala krv da poprska taj deo trave. Uzrok smrti nisu povrede na glavi, nego ugušenje u vodi. Da, bez svesti. Ona je još bila živa kad je bačena u kanal. Znači, uzrok smrti je voda. I grančica je jedna nađena u njenom dušniku iz te vode. To su sve stvari na koje mi nemamo objašnjenja. A najveća nedoumica, jer ti na licu mesta, kad odradiš dobro lice mesta, po tragovima krvi možeš utvrditi kakav je način izvršenja bio. Da li je žrtva stajala, ležala, klečala, bila u nekom čudnom položaju. Sve po tragovima krvi, na osnovu prskotina krvi, vi možete to utvrditi. Zašto posle 16 dana kuća Marjanovića da bude pretresena? I zašto posle toliko godina kažu nije? Prvo, nije dobro urađena istraga terena. Istraga, obrada lica mesta je solidno urađena, ali veštačenja... Na osnovu dokaza nisu. Na osnovu da bi se izveli dokazi i određeni zaključici. I zašto je kuća tek pretresena posle 16 dana, to su pitanja na koje mora neko odgovor da da. Pre svega, tužilaštvo mora da da odgovor na ta pitanja. Drugo, zašto se pozivati na izjavu tog deteta? To deteta je imalo 4-5 godina. Ona nije procesno sposobna da daje bilo kakvu izjavu. Deca ne lažu u tim godinama, što vam spominjao, u konfibulaciju. Ne, nego deca maštaju. To je u psihologiji dečijoj dokazano. Mislim, ja sam to na fakultetu učio, mislim, i znam o čemu se radi. Znači, pozivaju se ljudi na neke stvari koje nemaju nikakav značaj. Zašto optužnica ima, on je rekao, presuda 700 strana? Ne, ovde presuda nije 700 strana, nego je optužnica na 700 strana. Šta ima na 700 strana? Toma Fila kaže 960 i nešto. Toma Fila što priča, to je priča Tuturuto. On je rekao da je ubijen i Pavle Bulatović i snajpera na Radu, čovjek ubijen iz automatske puške s 2 metra. A što neće Zoran Marjanović da odgovara po vama? Pa on koristi svoje pogodnosti zakonski. Što bi se on upetljavao sad u neku priču? Pa neće sebe da uvaljuje. Znači, postojeći dugoročno. Pa naravno. On se to dogovorio s odbranom. Nije to njegova pamet smislila. Nego mu je odbrana rekao. Da se drži i u redu. To ništa nije loše. Odbrana radi svoj posao. Znači, odbrana maestralno koristi propuste istrage i izvršava posao u svoju korist. Da. Ja sad pričam kao pripadnik službe koja se bavila sa tim. To su evidentni propusti istrage. Pre svega, državni tužilac mora da da odgovor zašto je dao nalog tek da se posle 16 dana pregleda njegova kuća. Ali taj odgovor ne daje policiji, nego nekome iznad. Da vam kažem, policija postupa, znači, po nalogu tužilaštva. Jasno, a po čijem nalogu postupa tužilaštvo?
Tužilaštvo je, je zaduženo po zakonu. Nema, e sad nećemo da se bavimo teorijama zakona. Ne, samo me zanima kome oni... Neko iz politike. Ne, pita proceduralno. Samo me zanima ko bi njih mogo da pozove na odgovornost za to što 6 dana ili 16 dana... Na odgovornost može da ih pozove takođe nadležni tužilac. Dobro. I da kaže zašto da se postave pitanja. Može parlamentarna ova grupa koja postoji, koja se bavi problemima bezbednosti pravosuđa da postavi to pitanje. Okay. Nego se to niko ne bavi sa tim stvarima. To je sve. Ovdje Kurir vodi u stvari istragu 7 godina. To je najveći problem bio. I svi su ljudi bili pod jako velikim pritiskom, onim jalovim pritiskom javnosti. I svi se boje pogrešit će nešto i tako dalje i tako dalje. Mislim, policija radi svoj posao mimo tih uticaja sa strane. Znate, policija ima zakon o krivičnom postupku sa kojim je ograničena i ustavom ove države. Zna su koje su njena prava, nadležnosti, šta može, šta ne može i tako dalje. Ja sam sve sam znala, nešto ne funkcioniše. I to je ono što nas kao gledaoce brine. Pa ja hoću ovo da pitam. Ako tada nije bilo volje, tada, da sve ide po proceduri... Bole, Boško, nije to stvar volje, to je stvar javašluka. Apsolutno. Eto, ja sam hteo da ne idem u teoriju zavere. Nije teorija zavere. Ovo je problem javašluka profesionalnog. Nije nikakva teorija zavere. Hoću da te pitam, koliko misliš da će ovaj proces sada, pa čak i da se pravi ta rekonstrukcija sada ponovno... Veliki je protok vremena. Zato pitam. Veliki je protok vremena. Čim ti nemaš lice mesta gde se desilo ubistvo, jako je teško bilo šta... Ni oružje. Nema sredstva izvršenja. Nema sredstva izvršenja, nema sređenje staro tolike godine. Nema tragova. A čega izvesno ima, ima uznemirenje javnosti. Jer naravno da svakom normalnom građaninu nije prijatno se desilo neko ubistvo. Toliko se o tome piše, toliko se toga zna i zna. I evo, ovolike godine ne može da se reši. Ne, propusti su ovde, Jelena. Može da se ubistvo ne reši. Znam, problem je što javnost gubi poverenje u institucije koje treba da ga štite. Nije problem ne rešiti ubistvo. Ubistvo je sa NN izvršiocem jako je teško rešiti. Odnosno, teško ga je materializovati na sudu. Gde sud onda može na zakonit način da izvede dokaze i da donese svoju presudu. Evo, to vam je, možemo paralelu napraviti, nemojte da me pogrešno shvatite, sa ovim sad Ćuruvija ovo što je bilo. Mi smo recimo tu celu ekipu radili za vreme Sablje. Ja sam radio 3 dana i 3 noći sa Milanom Radonjićem. Prvo osumnjičenim za to. Čovjek je bio na poligrafu isto. Ja ne mogu da se pozivam... Kaže, radili ste sa njim, vi ste ga obrađivali za vreme Sablje. To, to. Ratka Romića, celu tu ekipu. Nema ni jednog dokaza, čovječe, mi nismo mogli... Dobro, poligraf sami ste rekli. Pa zato vam pričam. Ne može se pozivati na to. Sljedeća stvar. U akciji Ćuran učestvuje, na primjer, 60 ljudi. Nije se Ćuruvija pratio, nego američki građani koji su ostvarivali kontakt sa njim. To niko neće da izađe javno da kaže. To je zanemarivanje činjenica. E zato građani budu u dilemama, što vi kažete, uznemiruje se građanstvo, javnost. I šta onda? Šta bi po vama? Da vi imate neku moć? Očigledno, dakle, eto, nešto neštima. Šta može da se uradi? Šta bi trebalo da se uradi? Imate stvarno situacije gde vi ne možete da materializujete tu stvar. Policija je odradila onaj deo. Saslušala je sve te ljude koje je neophodno bilo saslušati i Radomira Markovića sam ja saslušavao isto, koji je bio načelnik resora državne bezbednosti. Hoće se kaže, policija je ograničena. Policija je odradila sve što je mogla. Mi idemo da prikupimo dokaz. Ali ima tu dosta i nekih, da kažem, stvari koje nisu logične. Da vi uključite u akciju Ćuran 60 ljudi i onda da kažete povucite se s terena i ubiju čoveka na Uskrs. Zar ne mislite da će neko tih 60 ljudi ne može da se nosi sa tim? Jel me razumete šta vam pričam? Neko će da dođe u određenom vremenu i da ispriča sve i da ponudi određene papire, razumete, koji mogu da ukažu na to. I to nam je sva nada. Neće, pa niko nije došao za ovoliko godina koliko je prošao. Niko. Ne možemo tako, ne bi trebalo. Da mogu ja kao čitalac novina i gledalac televizije, ali nekako očekujemo od institucije da rade drugačije. A ko čini institucije? Sve ovo što pomenuo smo. Ljudi čine. Kompetentni ljudi, obrazovani ljudi, moralni i karakterni ljudi. Kako kažu KGB, vruće srce, čiste ruke i hladna glava.
Tome smo se nadali. Svega toga nema. Nema. Vidim. Svega toga nema. I šta ćemo sad? I šta ćemo sad? Ne znam. Moraju se neke stvari jednostavno u tom proceduralnom smislu promeniti. Sistem vrednosti mora se uspostaviti novi u radu i normalno odabir ljudi koji će raditi u ovim službama mora se. Ne može glavni motiv da bude u radu, u policiji, u BIA, u vojnim službama bezbednosti, socijalni motiv. Idem ja tamo zato što je džabe školovanje i što imam sigurnu platu i osiguranu penziju. E, to ne može biti motiv da radiš u službama. A šta može da bude motiv da radiš motiv u službama? Motiv može da bude, znate kako, imate komparativne prednosti, što kažu. Vidite kako to Izrael radi, na primjer. Zašto? Zato što Izrael ima približno broj stanovnika kao mi, teritorija je isto jako mala i okružen si ipak neprijateljski nastrojenim zemljama. Sa geostrateške tačke gledišta. Ne mislim ja lično sad Srbin mrzim. Ja sam znači, što misli, kako rade? E, moraš to videti kako rade. Pa drugo, pogledaj kako Englezi rade. Oni svoje operativce uzimaju sa prestižnih univerziteta. Cambridgea, Oxforda, Amerikanci sa Berklija, Yale-a, Harvarda i tako dalje. I to ne mora samo da su ljudi koji rade, koji studiraju društvene nauke, tipa prava, ekonomiju, političke nauke, nego i svih struktura, lekari, sa filološkog, filozofskog fakulteta, fakulteta umetnosti i tako dalje. Tu se biraju ljudi. E, oni tako biraju ljudi. I onda na osnovu njihovih afiniteta, sklonosti, oni provere kakve motive on ima. On njemu ne nudi direktno, ajde dođi da radiš za naš, imat ćeš platu toliko i toliko. Jasno, mora da bude neki drugi motiv, neka ljubav prema državi, neki moral i neka... U Britaniji je čast svakome građaninu da ga, recimo, da ga služba angažuje da odradi neki posao u inostranstvu. Obaveštajnog karaktera. Ne mislim ništa destruktivno i tako dalje i tako dalje. A kod nas je, ako građanin hoće da pomogne službi sa nekom informacijom koja je od opšteg društvenog značaja, ne ja kažem, eno ga Pera puši travu ispred ulaza. Mislim, to su gluposti. Nego od opšteg društvenog značaja, kaže on je cinkaroš. Da. Ali su ljudi uplašeni, jer sistem ne funkcioniše, kriminal... Naravno da ne funkcioniše. Onda su s pravom ljudi uplašeni. Država mora da da primer. Tako je. Da pošalje primer. Ne možeš ti postaviš Nebojšu Stefanović i Dijanu Hrkalović da vode službu, naprave blam najstrašniji na svetu i da onda policija ima poverenja u službu. Ne može to tako. To ne funkcioniše. Ja pričam samo o kompetenciji. Ne pričam sa političkog nekog ideološke tačke gledišta. Nego kakve kompetencije imala Dijana Hrkalović da bude državni sekretar? 30 i nešto godina života, bez jednog dana iskustva rada u službi i ona dođe i... Mislim, videli smo kako se sve slavno to završilo. No, mi, nažalost, vidimo samo izgleda. Ono što možemo s ove strane, a u ovim razgovorima sada, da kažemo čemu da se nadamo ako i svakih 10 godina ostane jedan ili dva slučaja koji ne dobiju taj Boško, svoj epil. Boško, ostane više. Mi smo bili... Ne, ovo što zna svaki onaj koji se šeta ulicom. Da pitate... Boško, mi smo prošli jedno strašno vreme 90. godina gde je Ino Faktor nama pravio velike probleme na ovim. Nama je ubijeno 5 policajaca iz zasede u Beogradu. To se nigde u Evropi nije desilo. 5 policajaca ubijeno. Dvojica ljudi sa mog odeljenja, sa krvnih i seksualnih delikata su ubijeni iz zasede. 96. Dragan Radišić i 99. Dragan Simić, naš bivši načelnik. Ubijeni ljudi iz zasede, ispred svojih kuće. Nikad nije rešeno. Gavrilović, onaj pukovnik UDBA. Izašao iz kabineta predsjednika Republike, Vojislava Koštunice, posle 500 metara dobija metak u glavu na ulici. Ni to nije rešeno. General Buha nije rešeno. Stojičić, Bađa, general, nije rešen. Ali po vama to su strane službe? Da vam kažem, ako moj kolega, koji je inspektor bio, kao i ja u to vreme 96. godine, čovek koji je pošten, koji je odgovoran bio, mi smo radili ubistva koja se dešavaju u gradu. Jel me razumete? Mi smo gradska policija. Beogradska policija, uprava kriminalističke policije. I nekoga sačeka, kad je izlazio iz svoje zgrade i sleđa mu
ga upuca, neću sada pričam sa koliko metaka iz kog oružja, pošto je to još otvoren ovaj predmet, i vi ne dobijete ni jedan operativni podatak sa ulice od kriminalaca ili iz podzemlja, kako se to kolokvijalno kaže, onda vam to daje utisak da tu nešto nije u redu. Sljedeća stvar, nama su hteli da podmetnu čoveka koji je navodno ubio njega. I čak je išla podmetačina dotle da ga mi likvidiramo na hapšenju. Nego smo mi malo ipak pametni bili pa rekli čekaj, polako. Taj nema veze sa tim. Mi smo to rekli da taj čovjek nema veze sa tim i naš načelnik je rekao onima koji su nas, što kažu, nagovarali na to, rekao je moji ljudi nisu ubice i neće to da radi. Da. Eto. Mi ćemo ovdje da stanemo ovog puta. Bočko se poplašio. Nisam, evo šta hoću da kažem. Da. Imam utisak da u onim prethodnim vremenima, pre 90-ih, ovo sve što nismo imali u programima, ovo čemu ti pričaš, što faktički, pa da, plaši me. Plaši me situacije o kojih nemamo odgovor. Plaši me situacije koje neko napravi, a ugrozi ljudski život. Evo, plaši me da ljudi budu ugroženi uopšte. Crnogorska, i još me više plaši, izvinite, što će ovdje, da sad dođe neko iz tužilaštva, sve ovo okriviti policiju. I što je to, a mi kao građani se vrtimo u krugu. Kako beše Jelena. A mi se vrtimo, kažem, ma, ne može, sve, ja vas ne može to je ono što, čime je javnost zapljusnuta. Zato vam kažem, nije adresa nikad policija na ove odgovore, nego ljudi, novinari moraju da shvate da idu kod tužioca u kancelariju. Dobar dan, vi dužite predmet Jelene Marijanović. Hoćete, molim vas, to me interesuje. Dajte odgovor. Šta da radimo kad ste nam vi uvek dostupni? Pa ne, ja pričam kako bi to trebalo da funkcioniš. Ništa drugo, ali da se neke stvari moraju promeniti u kvalitativnom smislu. To nam je svima jasno. Da te pitam samo za ove koji se plaše kao ja. Ne, apsolutno odgovaram i prihvatam šalu. Na terenu danas vidimo svakakve situacije i čitamo stvarno ove najbrutalnije stvari koje počinjavaju od dece. Zar ovo nije bolestno? Koje? Ležao zbog petarde do smrti silovan. E to sam juče. A narkodileri kod mene u kraju koji su popadali sa drogom na dilovanju imaju na nogi. A ovaj mučenik, ovaj čiča, on zbog petardi i dobije batine i umre od tih batina u zatvoru. Pa to je brez, to ministar pravde treba danas da izađe i da kaže ja dajem ostavku i više nikad neću da se bavim tim poslom. Razumete? E, to je ono što kod nas nemate lične odgovornosti. Dakle. Ja zato kažem, Bane Ružić je onaj dan ispao frajer, došao je, upisao se u knjigu žalosti i rekao ja podnosim ostavku zbog moralne odgovornosti. Mm. I on to je jedan umor. On nema nikakvu objektivnu odgovornost, ni subjektivnu odgovornost, ni krivičnu. Ali ima moralnu odgovornost. On je, pazite, ko je, evo ja sam to rekao više puta u nekim emisijama. Mi, ovo što su napadali policiju u parlamentu, ajde, to su politička, što kažu, nadigravanja, ko će kome šta ružnije da kaže. Vidite, ja kao pripadnik recimo službe, da sam tada radio, kako bih ja mogao doći do podatka da jedno dete koje ima 13 godina, koje je iz porodice, ugledne porodice u ovom gradu, koje ima određeni društveni status, ide u jednu elitnu beogradsku školu, odličan đak, da ovom malom, u Ribnikaru. Kako je služba mogla, bilo koja služba, doći do podatka da to dete, što bi rekli, u tišini doma svoga i u tišini svog bolesnog uma sprema takav pakao? Nije mogla do toga, ali možda je mogla doći do podatka da neko dete trenira u nekoj streljani. A znate kako to ide kod nas, Jelena? Ajde, pusti njega, nek uđe. Tata mu je doktor. Ko zna, valjaće nam. Policija je morala da dozna. Neko je morao da bude drukara, cinkara. Ne može, ne. Policija je ranije pokrivala sve segmente društva. Ne, jasno mi, to je ono što ste rekli. Neko je morao da... Ali taj u streljani što je tamo nadležen, ili da kažemo vlasnik streljane, direktor, nije bitno. Neka, pusti njemu i ćale, poznati lekar. Ko zna, možda će nam trebati za nešto. Tako Srbi razmišljaju. A ovo mladenicu što se desilo, to je posebna priča. Nepuno 24 sata posle toga. Ta bitanga je udario policajca koji ga je zaustavio na ulici, u saobraćaju. Izašao iz kola, opalio mu šamarčinu i mjesto tada je otišao na robiju za napad na ovlašćeno službeno lice u vršenju poslova bezbednosti, on je pušten. Zato što mu je tata pukovnik VBA. I do koga je to onda sad? To je do tužilaštva i suda, osnovnog suda u Mladenovcu.
oni treba da snose odgovornost. Zašto taj čovjek nije procesuiran za napad na ovlašćeno službeno lice? Evo, ja vam sad direktno govorim. Niko te ljude u Mladenovcu nije sprečavao da to da tužilac lepo da dođe, dobio izveštaj o napadu na policajca, podigne optužnicu, aj ti lepo jedno 3-4 godine u zatvor. Da. I nije to da je se... to. Da. Jasno, ne, jasno. Žarko, ja Žarko, da nešto i, do nas. I nije da se plašim, nego naš Željko čeka na vezi. Dobro, i ovaj, hvala ti puno što si danas bio sa nama. Ba, ništa, drugi put. Što smo se upoznali. A nadam se da smo mi sa ove strane... Ono što se zove televiziju. Ono što ja si... Ja sam pitao, ko ona plavuša, nigde ne, ovo kaže, ona je glumica, ovo, da, dobro. Ona isto mutna, ima oko nje priča. Mi smo K1 televizija. Gledajte nas na ovim kablovskim operaterima. We'll be right back.